Jovana, i ti si bila učesnik na ovoj radionici u toku leta. Kaži mi šta si ti naučila? Kako da pišemo pesme, mnogo toga sam naučila, do sada što nisam znala. Naučila sam kako da spojim nekoliko stihova, da bude to sve u rimi. Kaži mi, jesi napisala sada jednu pesmu? Da. Kako se zove? Ljubomor i ljubav. Ljubomor i ljubav. Da li inače voliš da pišeš pesme? Da. Koliko si do sada napisala? Pa ne znam tačno, ali ima ih dosta. Da li ćeš nastaviti da se time baviš? Naravno.